kad primate pričašće, znači nemojte da se guzite ispred putira, da tu neke položaje čučite više nego što vam treba, izbacujete noge. Ja sam malo predoživala šok, onako stojim da se pričestim i otvorim oči i žena, šta je devojka napravila, pozu ispred mene, verujte mi, kao da je u Playboyu, a ne na pričešću. Ako ste previsoki, samo malo klecnete ovako u kolenima, spustite se, znači žene, ne guzite se. Bilo je ono kao ju, i samo sam brzo zatvorila oči da ne vidim. A zatvorila sam oči zato što ono kao da ne počnem, sledeća sam ja da se pričestim, prosto da mi ne ode misao u sablazanu, ne znam, nije u budalaštinu. Znači, žena je prvo obukla je uzanu crnu haljinu, neki gore sa kojić, i napravila neku zmijsku pozu s dupetom. Ja nisam, ljudi, mogla da verujem. To je bilo ono, bukvalno je bilo ovako, telo Hristovo, i ja pogledam, daj brzo da zatvorim oči. I ono kao da, oprosti mi Hriste, oprosti mi Hriste, i krećem da se pričestim. I posle toga sam razmišljala, wow, je, ja moram ovo da snimim ljudima. Znači, ne guzite se, ne savijajte.